pozdrav svima ljudi. Luka ovdje, možda se neko sjeća mene, ja sam sa kanala It's Znači, kao što mislim da ne znate, svejedno ispričam vam priču dok budemo igrali na Spain PvP-u 1v1. Znači, fora je što neko mi je hakovao drugi account. Znači, hakovao, jednostavno promijenio šifru i sve, tako da ja više taj kanal nemam. On još uvijek stoji, tako da vi možda da ga pogledate ako hoćete. Ali uglavnom, ja više nisam na njemu, tako da sam odlučio da nastavim da snimam. Prvo sam mislio da prestanem. Lag. Oh my god, lag. Prvo sam mislio da uopšte više nikad ne snimam. Ali posle su mi drugovi malo dali podršku i pobjedili smo. Znači, posle su mi malo drugovi dali podršku, znači pozdrav svi za njih. Ko hoće da bude channel maker, ne maker, da pravi logove i to, ko bi hteo, ko može bar jedan, znači nek se javi na može Skype, ostavit ću Skype dole, pa ako neko hoće da snima. Ne, baci ga! To. Daj ću ga snajperu. Dobro, ništa nam ne ide. Nećemo pojeti Gapple, kao što vidite malo lagove. I to malo nije okej. Sad, čekaj, gdje je sad lik? Gdje je lik? Znači, na ovom kanalu će biti CSGO, bit će League of Legends, bit će, šta ja znam, bit će Minecraft Factions, bit će Survival Games, bit će Kit PvP, znači, uglavnom Minecraft, CSGO i... ne nosi. Znači, malo sam se, više nisam takav PvP-er kao kad sam snimao na ovom It's zašto sam jedno vreme bukvalno ignorisao Minecraft. Mislim, kao da sam ga izbrio, dobra kombo sam dobio ovdje. Oh my god. Zato što, kako se zove, čekaj, to. Znači, ljudi, to je zbog, čekajte. Tako, znači to je zbog, zato što sam igrao samo CSGO i LOL. U CSGO sam 9. level. Rank kompetitiv nisam još ni jedan, znači imam 6 pobjede, a treba 10 za silver, 1, koliko ja znam, on me zapalio. Kao što vidite, ja sam kupio novi komp, kupio sam novi komp, yes. Znači, sad je 100% dobro. Opa, malo kombo, ajde. Oh my god, ja sam sad, kako što vidite, u 1.8. I on me pobedio, naravno. U 1.8 sam zato što sam malo prigrao. Igrao sam jedan server koji je 1.8. Pa eto, ja rekao da snijem epizodu. Znači, ovo je prva epizoda, ali ovo je bukvalno nastavak kanala, ovo uopšte nije ništa novo, samo nastavak onog prošlog kanala koji je uzet, nažalost. Imali smo 65 suba, što mi je bilo jako drago, ali džabe svemu to. Ne znam ko laga ovdje, mislim da server laga. Da, laga server, očigledno. Ću da vidim. Ili ja, čekaj, ping. Izgleda ja lag.
Ajde sad malo gepu, znači malo se pričamo. Snio se Bandicamom, onda editujem sa Camtasia Studio još. Znači, bit će stvarno dosta, stvarno dosta serijala će biti, samo kako se zove, neka će biti Skype druženje, pa ono, napravim grupu svi u jedan kao snimamo SG ili tako nešto, to će biti, samo mogu da pomislim. Čekaj, evo. Delik? Ooo, pa ti li si mi... You know. Oh my god. Znači, tekstura je boli glava, samo ja mislim nemam link, to sam mi skinuo mnogo pre. Oh my god. Inače, svima u školi srećna slava Sveti Sava. Inače, ko je novi na kanalu, ko će biti novi, ja se zovem Luka, idem u 6. razred, kako se zove. I eto, živim u Nišu, Srbija. Tako da, ko iz Niša, bacite like. Dobro ljudi, to bi bilo to što se tiče ovog kao jednog uvodnog klipa. Vjerojatno za thumbnail ću ja da pravim preko Photoshopa, ne znam tačno. Ali, eto, za kraj,